Jedan od jako bitnijih programa na nivou Evropske unije, to je garancija za mlade, gde smo i mi u prvoj fazi implementacionog procesa, upravo sa ciljem da se mladim osobama u roku do 4 meseca od završetka formalnog obrazovanja da prilika ili da rade, ili da se dalje usavršavaju, ili da stiču različite druge veštine koje će omogućiti da lakše uđu na tržištu rada. Takođe, posebno smo ponosni na naš i prvi i drugi ciklus programa Moja prva plata, evo za koji smo i pre par dana dobili međunarodno priznanje u Briselu. Hiljada mladih ljudi se je dobilo priliku ovim programom i trenutno radi i značajan broj njih je i ostao kod poslodavaca gde je dobio priliku upravo da dobije svoju prvu platu. Nadam se da će ovakvi programa da bude što više, da ćemo uključivati sve one koji su prethodno bili prepoznati kao osjetljive grupe na tržištu rada.